Dobar dan, gospodine Svetao. Dobar dan. Molimo vas, objasnite nam kako ste izgrebili leđa? Vrlo lako. To me interesuje, molim vas, objasnite. Ispred kluba 54 u kasne sate, 4 Pred Fajrom. pred Fajrom, Sura 94 da odvezem. Kad bilo to? U petak na subotu. I? Želela malo seks čula dobro. Osetila i? Kad smo pobasmo ona, da svrši ona mi iscepa s nokti. I levo i desno? Pa i levo i desno. Sve poli, daj da mi pokaži. Na mesto. Na mesto ti izgrebla. Koje godište, gospodin Svetao? Pa 94. a starije ne mogu da sekse. Gde se to dogodilo, u Mercedesu ili u apartmanu? U Mercedesu. Nisi vodio na vikendicu? Ništa. Žurili smo. I objasnite nam seks kakav je bio. Ma, super. Bolje s nju nego sa babu od 40 godina. Šta vam je rekla supruga kad je videla grebotine kod kuće? Pa ja te zgrebla. A ti? U ribolo sam kupao. I? Pa ništa, tako si se prošao? dožilo. Navikla ona na te ispade. Ali kaži mi samo, ovo kad ti je puklo amortizera, to tad bilo? Da bre, Onaj šupali ste amortizer na Mercedes. pa od seksa mnogo smo ga ljubljali. A za trule auto treba kupi neka novu. Pa da li ima neki kandidat? A ima kandidatkinje dosta. Samo da imamo koja je toliko parovita. Na mesto. Ništa, sledeći vikend novi izveštaj će Nova cura, novi izveštaj. i mlađa neka. Pa dobro, ne smemo ovo da zalazimo. Želim vam puno uspeha u budućnosti dalje.